Gledate emisiju o vrednim, talentovanim, dobrim ljudima koji su naši sugrađani ili su važan deo svog života proveli u našoj sredini. Mi smo danas u Vojke, odakle je potekao i kuda se uvek vraća Ljubinko Lazić, akademski muzičar, kontrabasista u Beogradskoj filharmoniji, magistar muzike koji je svirao tamburicu u Carnegie Hallu. Tada sam vas poslednji put intervjuisala za radio televiziju Stara Pazova. To je bilo pre 8 ili 9 godina. Pa mislim pre 8 godina, da. I to je bilo izvanredno, zato što je to bio izvanredan doživljaj tada za vas, a za nas onako ponos da neki naš sugrađanin tako zakorači. Ta tamburica u Carnegie Hallu, to se sećam da je bila senzacija. Da. Od tada se kod vas u životu, u privatnom i profesionalnom, desilo štošta, važni događaj i velike promene. Ako smem da pomenem odmah privatni život, tu je promena najveća. Jeste. Postao sam otac, imam sina Dušana i imam ženu Jovanu. To se sve desilo 2015. i 2016. godine, kad sam se oženio i onako definitivno pustio, to jest vratio se u Vojku gde i danas živim i, kao što ste rekli, uvek se vraćam. Od tada manje putujem nego što sam putovao, pa sam se malo onako reorganizovao i više se malo posvetio kući, porodici, školi koju vodim ovde, ali i dalje održavam svoje veze, svoja poznanstva sa inostranstvom. Evo to sad u maju nas očekuje put za Koreju. Svakog vikenda prošli sam bio u Berlinu, sad idem u četvrtak u Minhen, onaj tamo neki Dresden i tako stalno sam na putu. Na profesionalnom planu, da se podsjetimo, u muzičku ste išli prvo u Novi Sad, pa ste studirali na Cetinju, Minhenu, Cirihu. Čitav. Najnovije da ste upisali doktorske studije, kako sam joj čula. Na budžet u Beogradu? To je nešto iz najnovijeg opusa. U prošle nedelje sam položio prijemni na Fakultetu muzičkih umetnosti u Beogradu i od dva budžetska mesta na celom fakultetu, jedno je moje, upisao sam doktorske studije koje će trajati 3 godine, odsek kontrabas. Dobio sam indeks, nadam se poslednji u svom životu. Sve mi onako nešto bilo teško i neprijatno. Zalo opet indeksi, zalo opet i pečati, i potpisi i sve to. A sve mi se to vraća na jedan moj san, da uvijek imam neki osjećaj da još neki ispit nisam dao. Jel, da vas podsjetim, prvo sam studirao na Cetinju, pa završio fakultet tamo, otišao u Minhen, oni su mi to vrednovali kao višu školu. Nostrifikovali su kao višu školu. Pa sam onda u Minhenu završio 3. i 4. godinu akademije, osnovnih studija, pa posle toga upisao magistraturu, završio 2 godine i sada kad sam se vratio kući, sada ovi u Beogradu neće da mi priznaju tu magistraturu iz Minhena, nego moram na doktorske da idem 3 godine kao da nemam magistraturu uopšte. Uglavnom, jedni druge uvek malo podaštavaju i ispuštaju sve to preko jadnih nas studenata. Sad sam student, kao što sam rekao. Dobro, ali nije bilo dovoljno vaše reference ovako nego ste polagali prijemni? To je neko pravilo? Ma, oni mene tamo znaju. Svi su rekli: kolega, dobar dan, otkud vi, pa kako to, pa izvolite. Svirao sam. Malo imali smo razgovor, jedan, samo su rekli: možemo da vam čestitamo. Nisam ja gledao koliko je bodova, to ni dao sam u budžetu, ni dao nisam, nego kad sam sutra dan otišao da kupim indeks, da popunim onu prijavu tamo u sekretarijatu, onda su mi čestitali i rekli: evo, vi ste na budžetu, imate 100 bodova, javite se posle 6. novembra, tada počinju predavanje. I tako. Sad imat ćete obavezu više. Jeste. Stalni ste član Beogradske filharmonije. Da, u filharmoniji sam od prilike, tačno ću vam reći, od 2006. godine. Ukupno, evo, 12 godina sam već u filharmoniji na mestu vođe kontrabasa. Da, pre toga sam bio u Ciriškoj operi 3 godine. Bio sam godinu dana u Heilbronu, u jednom kamernom orkestru, pored Stuttgarta, a od 2001. godine sviram u kvartetu kontrabasa Bassiona Amorosa. Imali smo prilike, zahvaljujući vama, da vidimo i taj kvartet ovde. To je kvartet koji je nagrađivan nešto evropskim nagradama tih nekih prvih godina, 2003. Je li još uvijek aktivno? Pa jeste, evo, najsvežije je upravo ova
Eho Klasik nagrada. To je nagrada koja se dodeljuje u oblasti klasične muzike u Nemačkoj, da kažemo u nemačkom govornom području Austrija, Švajcarska, Nemačka. Mi smo dobili prvu nagradu u kategoriji Klasik one Grenze, klasika bez granica. I ponosimo se tom nagradom, onako retko ko dobije tu nagradu. Dodeljena nam je u Minhenu, u Gasteigu. Svirali smo tamo i kroz tu nagradu smo dobili puno više angažmana i koncerata i onako malo smo i podigli sami sebi cenu sa tom nagradom. Šalu na stranu, ne radimo to zbog para, nego da se vidimo, da nastupamo, da se zabavimo. Lepo i prijatno ti moji izleti do Nemačke, do Minhena i Berlina. Sad vidite zbog kvarteta? Ja uvek idem sa kvartetom, uvek sviram sa njima, uvek se skupljamo u Minhenu, pošto smo svi sa različitih strana, svi smo u nekim orkestrima, u nekim fakultetima, školama. Nađemo se u Minhenu, malo ponovimo stari repertoar, ubacimo nešto novo, sednemo u bus koji vozim ja i tako vidimo celu Nemačku. Sviramo po najlepšim mestima u Nemačku. Sve su to neki dvorci sa jezercima, nekim okolo iz 12. veka, iz 13. iz 16. Dolaze neki ljudi koji to znaju da cene, koji to vole i dođu i prosto malo da se opuste dok šetaju u tom prelepom ambijentu, dok ih očekuje neka večera, usput oslušaju i naš koncert, zadrže se sa nama, mi im potpišemo diskove, idemo u sljedeći grad, sljedeći hotel. Koliko traje ta vaša, recimo, turneja ovaj put? Da, sada imam uvijek tako po dva koncerta. Jedan koncert, to je obično petak i subota. Dobro, znači vikend. I vikend, dva varijante su uglavnom. I bude nekad i nekim radnim danima, ali uglavnom su vikendi, tako da mogu da uklopim sve sa filharmonijom i sa studentima u Nišu i sa školom u Vojki i šta sve radim. Da, bilo je Bel Tango sve vremena, mi smo imali sreće u Pazovi, zahvaljujući vam da čujemo. Svirao sam dugo u Bel Tango, možda jedno 8 godina, 9, sviram i danas. Imali smo baš pre jedno mjesec i po dana u Novom Sadu u sinagogi veliki koncert. Bio je Novi Sad Tango Grad. Pa je Bel Tango nastupao sa velikim tamburaškim orkestrom Radio Novog Sada, a tambura i Bel Tango bez mene ne može. I onda sam ja fazi bio gost na koncertu Bel Tanga. Svirao sam samo tamburu, jedno 4 kompozicije i odmah posle toga odjurio na pudarske dane u Čortanocima. To je baš bio taj dan. I to mi je super ti kontrasti. Meni to prije. Meni to prije. Meni to jako prije. Nema veze što je muzički nivo i tako to ništa. Meni je važna atmosfera, važna mi je taj entuzijazam. Bitni su mi ljudi za koje sviram, da oni to vole i da slušaju sad da li je na livadi u Čortanocima ili u sinagogi, u Nosadskoj, u Carnegie Hallu. To nije bitno uopšte. Pa da, amateri imaju sreće, pošto onda pristajete da svirate na koncertima stvarno amaterskim. Sviram, da, i sa horom vašim u Pazovi, to je našim. Sviram i u Inđiji, sviram i u Nišu i u Leskovcu. Pomenuli smo školu, mi se nalazimo u dvorištu vaše škole, koje je interesantno kao zdanje. Jeste. I čini mi se da ne prestaje interesovanje za tu školu od kada ste oformili. Ponosan sam na školu. Imate džaka, imate profesora. Jeste, jako sam ponosan na ovu školu, jer uopšte kada sam malo pročačkao istoriju muzičkog školstva u Srbiji, ispalo je da niko nikada nije sagradio ni jednu muzičku školu. Uvek su to neke zgrade koje pripadaju crkvi, ili je to bila neka opština, ili neka jevrejska kuća. Pa su adaptirane, prisvojene, konfiskovane. Uglavnom, uvek je neko patio zbog toga, zato što je to postala muzička škola za opšte. Dobro, ja sam školu u Vojki napravio od temelja, od muzike, svojim radom, svojim prstima i drago mi je da funkcioniše od 2011. godine. Svake godine ima sve više đaka. Imam 6 profesora u školi, eminentnih pedagoga iz Beogradske filharmonije, iz Beogradske opere, iz škole Manojlović u Zemunu.
6 instrumenta, flauta, gitara, violina, kontrabas, tamburica i klavir. Ukupno između 40 i 50 učenika. Ima u školi redovnu nastavu solfeđa ponedeljkom, svakog meseca po koncert neki, javni čas ili neki svečani, novogodišnji, uskršni, posećene koncerte. Posećene koncerte, ja insistiram na tome da deca sviraju i nastupaju i da uopšte se vrate zašto su oni ovde u muzičkoj školi. To je ono što je meni možda falilo u toj nižoj muzičkoj školi. Kao idem u muzičku školu, a ne sviram. Nigde ne sviram. Imam jedan javni čas godišnji. To se najstrašnije iztremiram i bolje da nisam ni svirao, da sam bio kući. I tako je to bilo u muzičkoj školi. Ali ja sam sa strane svirao i u Dukatu, i u Radičeviću, i u Slavku Gajinu Vojki. I nije mi falilo tih javnih nastupa, kao što je falilo mojim drugarima iz škole. Sad kad pominjete to sve, uvek ste bili višestruko angažovani. Jesam. Ne samo vezani za jednu temu i tako dalje. Pomenuli ste Niš, tamo ste profesor u Nišu. Jeste. Jednom nedeljom, dva put nedeljom, kako se organizujete? U Nišu sam profesor tačno od 2014. godine, od oktobra meseca. Evo sledeće godine me čeka reizbor. Biću ponovo biran u zvanje vanrednog profesora ili u zvanje redovnog profesora. Mogu i da napredujem, ako mi referencije to dozove neke nagrade ili koncerti ili izdanja ili predavanja. To zavisi od dekana fakulteta. To me sve očekuje sledeće godine. U Nišu imam 6 studenta. Trudim se da budu barem malo kao ja. Teram ih da nastupaju, teram ih da sviraju i da idu na takmičenja, da nabavljaju instrumente, da nabavljaju gudala i uspevam u tome. Mogu da vam kažem da su mi baš prošle nedelje mi je dekanica rekla, vi ste kao magnet koji privlači kontrabasiste u Niš. Znate da postoji akademija i u Novom Sadu, i u Beogradu, i u Kragujevcu. Svi kontrabasisti najpre pokušaju u Nišu, pa ako ne upali tamo, onda idu već gde. I mogu da se pohvalim da mi dolaze ne samo studenti iz Beograda, iz Novog Sada, iz Sremske Mitrovice, već dolaze iz Crne Gore, iz Berana imam studenta, iz Kotora, iz Podgorice. To je ono, su oni moji koreni što sam bio u Crnoj Gori, pa sam dobar sa ovim Crnogorcima i volim ih sve i zalažem se i pomažem im puno u tom njihovom razvojnom putu da što pre dođu što bolji orkestar, da nastave studije u inostranstvu, da sviraju, da nastupaju i uživam u svemu tome. Da volite te pedagoški rad. To mi jako prija i onako tačno vidim koliko i sam napredujem zajedno sa njima. Vraćam se nekim lekcijama koje sam možda propustio u toku studija, pa nateram sebe da još pročitam o tome, da dopunim znanje malo i učim i ja mnogo od njih kao što i oni uče od mene. To je dobar stav. Da, savršeno. Imate sasvim drugačije interesovanja, mislim, možda za neke i za većinu umetnika možda nespojiva, ali vi ste ona vrsta umetnika koja se interesuje za neke vrlo praktične stvari, što je meni, kad sam prvi put to saznala, bilo vrlo neobično. U redu je što umete da naštimujete klavir, to mi je nekako u redu. To ide kao sa muzikom zajedno, da. Ali to što umete da prepoznate dobar motor i tako, to mi je već, mislim, znam ja i da uradim generalno na motoru. Znam ja šta i klip, i radilica, i karike, i ležaj. To govorimo recimo o motoru automobila ili o motoru? Ne, o motociklu. Dobro, ovdje ukadruje motocikl. Specijalnostu mi... Ja sam primetila ovako, mislim, sasvim laički, da je to neki all-timer. Jeste, apsolutni all-timer. I onda smo rekli da će priča malo da krene i u tom pravcu. Možemo pričati o njemu. Pošto samo nekoliko rečenica i time se bavite u smislu da ste šta? Koristim sve svoje slobodno vreme da iskoristim, da prokopam, da potražim sve te neke ostavljene stare motore koji leže pod kotobanjama, nekim u šupama, u nekim kačarama, ne znam ni ja gde. Ne možete da zamislite u kakvom stanju ih otkrivam. U Vojki, na primjer. U celoj Vojvodini, uglavnom. Imam jedan iz Perleza, recimo, motor, izuzetan iz 57. godine, jedan Puh. Imam motor Majko od 175 kubika i 10 konja. Cvajtakt također
motor, delove uglavnom donosim iz Nemačke, i pošto ovde toga nema, i u saradnji sa drugarima, sa prijateljima koji se bave istim tim stvarima, restauriram i vraćam u život te stare motocikle. I ovako kad iskoristim vreme, tako se opuštam, odem malo do jezera nekog ovde u Fruškoj gori, odem do Zemuna, do Obedske bare. Prosto malo taj vetar izduva svu tu energiju iz mene i to mi prija. Sve je legalno registrovano. Imam i ja kategoriju i kacigu i šlem i sve po redu. I eto, uživam u tome. To je strašno mnogo aktivnosti kad se pobroji i sve što smo do sada rekli u vezi muzike i u vezi ovo da kažemo da bi neki hobi tako i dečak je tu i porodica, mislim, sve to. Kako se... Mislim, to je možda onako fraza, ali stvarno kako se organizujete? Dečak je u celoj priči najvažniji. Znači, oko njega se sve vrti. Hvala Bogu, imamo i babu i dedu. Jedno je u penziji, drugo nije. Mogu da uskaču, ali dečaku trebaju mama i tata. I prvo moram da budem tata, pa onda gledam i profesor i mehaničar i sve to. Polako i njega uvlačim u celu tu priču. On ima 3 godine i malo više i jako dobro zna ceo repertoar i U grupe i zna i šta je Majko i šta je BMW i šta je Puh i visi na probama i tamburaša i na probama kvarteta i na mojim časovima polako, ali sigurno ga uvlačim u tu priču. I to mi je onako velika olakšavajuća okolnost, nema potrebu da mu kažem Dušane, sad ćuti, budi miran, moram da radim, probu, on to već zna. Sa svoje 3 godine mogu da vam kažem da ima i sluha i da ima ritma. Za početak je to najvažnije, a on će već videti kako je tata vredan i kako ustaje i kasno leže, pa će i on tako da bude vredan i da vežba i da svira. I stvarno sve se vrti za sada oko njega. A usput, eto, stignem i da odem i u Filharmoniju, odem i za vikend u Nemačku, malo idem jedno u Niš, 2 puta imam đake ovde u školi, nikad mi nije dosadno i cela nedelja je rasporedata iz programirana maksimalno. Šta vam je u planu? Verovatno da održite taj ritam i to sve što ste pomenuli? Da, u planu je samo da održim taj ritam jer ima perioda kada prosto radim samo ono što je najnužnije, najvažnije, sve ostalo stavljam pod tepih i onako to može i za kasnije. E, sad imam u planu da malo se onako da stanem na loptu, da malo izvučem te note, neke materijale neke, da presložim, da malo prosto se smirim, to mi prija. I onda opet nađe period kad bukvalno nemam ni jedan dan slobodno. Ali šta ću, bavim se tim stvarima. Što se tiče sa pasionom, doktorat ću da vidim. Ja ne znam ni šta tu mene u stvari očekuje. Tek u sledeće nedelje ću ići po taj spisak predmeta, pa ću da vidim gde moram da budem redovan, gde ne moram. Što se tiče tih stručnih predmeta, toga se ne bojim. Ja ću to sve da uradim i da napišem i da odsviram. E sad malo ovi opšti predmeti, estetika, pa pisanje nekih radova. Sam video da ima tamo eseja. Ne znam kako ću to. To kad krenem, onda ću da vidim šta me čeka. Moram malo da se vratim, da kucam prvo na kompjuteru malo bolje i tako da malo potegnem tu literaturu svoju. Imam profesora Klausa Trumfa kod kog sam studirao u Minhenu i primetio sam da se čujemo svaki dan. Ona mi je sada menadžer koji organizuje sve te koncerte, aranžmane, piše i kod njega je veliki izvor svega. Ono što u Srbiji još nije nikada ni stiglo, ni kročilo, sve se to kod njega tamo u Potsdamu nalazi, gde ja odlazim često i on će mi ono biti izvor za te doktorske studije. On će mi sigurno pomoći u svemu tome, kao što mi pomaže i u životu. Uopšte, profesor ima 78 godina, ali mi je prošli put rekao, Ljubinko, mi tek sad počinjemo. Ovo je sve do sada 20 godina što smo sa pasionom radili, bilo
zagrevanje, sad krećemo. On ide po celom svetu, on ide po celom svetu i drži predavanja i uvek vodi nekoga od nas da mu pomogne, da prosto da bude mu, da mu se nađe. Tako ćemo sada ići u Južnu Koreju, po gradovima Južne Koreje, u Severnu nećemo, mada imamo po planovi tamo da odemo. Očekuje nas u maju, dakle, Južna Koreja i Kina. Nisam mislila ste vi sa Bastionom već bili? Bili smo mi tamo, dva puta smo mi tamo bili, ali moramo okolo svakih 5 godina da se ponovo tamo publika vratimo. Publika stasala, pa mnogobrojna tamo. Pa jest, ima ih tamo jako puno. I mi smo tamo ono kao Beatlesi. Ja ne znam da oni tako vrište. Mi kad završimo koncert, ovako sto stoji sa olovkama, mi potpisujemo te diskute, tako jedan red, oni potpisuju. YouTube je čuda. Deca, ono najmanje dete, bukvalno u Kini, koje je počelo da svira kontrabas, zna ko smo mi. I znam moju facu sa tog interneta i oni tako gledaju u nas kao u bogove i mi tamo njima potpišemo te diskove, radimo kurseve, seminare i vratimo se kući i tako. Dobro, želim srećan put u tom slučaju, da će uskoro da bude. Jest. I već ste u stvari rekli ono što biste želeli za svoje dete, to je ono čime ste zadovoljni u svom životu. Da. Ove emisije imaju neku poruku u smislu kako da se ponašaju i šta da rade ljudi koji bi želeli da budu uspešni u životu i da se bave onim što vole. Vi ste bezmalo to rekli, ali, na primjer, šta biste im preporučili? Ukratko sam rekao da je porodica osnov svega, da treba da imaju kuću, da treba da imaju zemlju. Jer čovek koji nema ni jedno parče zemlje, to nešto nije u redu. Ja barem tako mislim, da svako treba da ima svoj životni prostor, svoju porodicu i da pre svega bude tata i da bude mama, a ovo sve ako stigne i koliko stigne. To je onako neki moj recept. A ako se ta porodica još bavi istim stvarima, onda je to pravi uspeh. Evo, recimo, moja žena je sa 26 godina počela da svira flautu i svira već 3 godine uspešno i baš mi pomaže u tome i sasvim joj dobro ide. Eto. Thank you.